Ali vi ste pičke? Ja sam pozivate me. Kao? Šta je to muđa uradio? Pa se posvađao sa Sanetom. A ja nigdje nisam rekao sam se posvađao s njim. Samo da se ne čujemo. I vi pičke jedne ste to klipovali na TikTok. Okačili da me ocrni narod. Da kaže kako sam ja loš čovjek. Kako sam ja guvnar. I jebeno ju vas usta mala ja. Opasni ste. Opasni ste. Nismo se posvađali, Sane i ja. Samo se ne čujemo. To što lik... Izvini, muđo, grešni smo. E, to hoću da čujem. Kako se zove... Da, Sane, brate, radionica. Čale, Sane, radionica. Pretvorio su radionicu. Sane, brate, napravio radionicu. Ne jebe stručno, brate, ne zove nikog. Znači, mene ne zove, evo, ne pamtim koliko. Ja da ga zovem neću namerno, zato što sam ga za njih 100 puta ja zvao. Kad krenuo da radi radionicu, kad je napravio, ne jebe stručno. I Čale kad je napravio radionicu, nije ulazio u kuću po nekoliko dana. Tako da razumijem hype. Tako da ja ne cimam nikog. Ja ne zovem nikog. Svakako imam i ja moje obaveze. Ali da sam posvađan s nekim, jedino sa bakom prasutom. Ovako, sa svima su... Čak i sa njim nisam posvađan. Čak i sa bakom nisam posvađan. Eto. Zato što me zvao pre, kad sam igrao RDR2. I zato što rekla ova Jelena Karleuša da bi me smešovala da nisam, da nisam debel. Tako da, za baku samo respekt. To što čovjek me nabacio Jeleni Karleuši, da ona kaže njeno mišljenje. Veliki pozdrav.